i jorgan i legla tu, a iza toga se, kada je svanulo, vratila unutra i dalje bio razgovor, i dalje bila priča i podmašivanje svih nekakvih situacija koji su inicirali određeni ljudi, prosto razularena masa ne može da se smiri. Ako ne postoji želja da se fuzioniše sve u jedan moment, kada se ugasi svetlo, da se malo čučori, žužori i da se utone u san koji nam je svima neophodan da bismo funkcionisali tokom čitavog dana, jer je tokom dana zabranjeno spavanje. Ljudi, vi ste preko... U to vreme, sva jutra od kako sam došla, pričali, galamili, nije mi smetalo. Ovo je stvarno pretrala dana meru. To su bili visokofrekventni glasovi koji su ljude koji su ušli u san budili. Ja sam slušala i Milena kada je rekao i svi što ste govorili. Jesi ti rastao u šumi ili si neko živosinsko carstvo? Gospođa Saška je rekla, čutite aman i okrenula se na drugu stranu. Jeste, naravno, naravno. A nikada do sada to nisi rekla. Nisam nikada rekla, zato kad se ugasi svetlo, ajde da rekla. Ja te pitam, kako si sada još nešto? Još nešto, još nešto. Samo moment, molim zadrugu da kazni svakoga ko ustaje za stola i ponižava nas većinom za stolom. Molim zadrugu, kaznite svakoga honorarma, debeljim ko glumi mangu, pa ustaje za stola, pa neko da me gubiš. I ko spava preko dana. I ko spava. E tako, kazite sve. I da znate taj termin... Ne snimate se. Počinje jutarnji program, to je programska šema. To je dugo doba. Ako ćeš što da radite, radite dalje. Samo nešto, još nešto da vam kažem. Kad ćete ići u program, kad ne idete u program. Ma nisu oni zbog toga pravi. Ne, ne, svi pravi. Izvini, Snežana. Svi imamo nekakav odnos prema Marku i prema Divni. Ja sam 2-3 puta juče upozorila oboje. Gospodin Marko dođe, uzme svoj tanjer. Budio se Žižu, sinu. Samo sekunda. Uzme, jede i kao pokretna traka čitav dan. Mnogi momci operu za sobom, devojke operu za sobom. Mnogi. Gospodin Marko je svaki put i čašu, i šolju, i džezvu punu kafe, i svega nečega ostavljao, i pored mog upozorenja da to nešto odradi. Sinoć je inicirano od mladih, kad kažem od mladih, znači veselost, razuzdanost, jednostavno zatvoren prostor. Sve je to lepo. Oni su simulirali... Ja sam isto mladi. Da, bravo. Jesi, duhom si najmlađi. Oni su simulirali seks. Simulirali su seks. Simulirali su seks. Nije se imali seks, uopšte. Da. Ako možete... Da simulirate seks, onda ćete danas čitav dan prati sudove. Tako je, vidite! E, ovom prilikom da pozdravim Uroša, da mu kažem da mi je žao što je on uradio, jer je treba... dve nedelje molio da ga šaljete tamo da bi mogao da se naspao. Ajde za sto! Dve nedelje. Alo! Ajde za sto, Marko! Bog da mu dupu prosti pozdrav za Uroša. Je glumio Petla i Sića. Nećeš da kuvaš kapu, jer ja nizam nija popila. Ajde, svi za sto moram. Ajde za sto. Jer ja neću da sam za stolom, a ti da ne sediš. Marko, ajde za sto. A da ti za sto! Šta, pa jesi ti uraditi? Ođi spare! Ođi ovdje pa sedi. Gledaj, sad je on bez. Sada pustim u kranu. Što da pustim? Da ne šeti. Gotovo, Mićo. Pa nekako sam imam i ja motku, šli. Pod ustanovalo. Izvoli, Bane. Ajde. Mislim da kaže da slažem sa Zoricom to što je rekla, zato što... Ja se izvinjam, samo pokažem motku koju sam noćas pronašla ovdje. Gdje? Evo ovdje, ovako je stajao. Kao na kolom. Nije, ovo nije motka. Ovo nije motka. Ja mogu da verujem. Tebi verujem. Tebi koji imaš 2 metra, to ništa ne znači. Meni sam 1,57. Gospodo draga, samo došlo. Sanga, gospod ga, vi ste od DNK napravili zimce, vi ste od njih napravili tako da se ponašaju. Ja kad sam zagamio prije 7 dana što flerati, vi ste govorili da sam ja kao loš čovjek, dobro ste, gledajte. Ja sam te nazvao seoskim bajama, oni zvao su seoski džilkoši. Ljude foliraju sve nas, ugroženu priču. Ja sam prije 20 dana slušao kad su išli seks, kada je govorila,
pa je Bane digao svi. Pa svi smo videli da Bane i da svi. Vi ste rekli da sam ja loš čovjek, su oni divni ljudi. Evo vam DNK. E tako, ali ne zaboravite DNK. Biće vas kad bi pakao, popišite vas od portu. To samo da znate. Ne sklone cipele iz spavaće sobe i patike. Dima, molim te sklone. Sad teke, završi, popišite vas od portu. Čudo, čudo, čudo. Moje sin ima 24, Ivan 34. Tempere mi pošalji, haljine, sve mi pošalji, Indira. Hvala ti. Na noć ja sam. Kafana, klub.